Televizijski šou u kojem lažni borci islamske države kidnapuju slavne ličnosti, navlače im samoubilačke prsluke i preti im pogubljenjem, izazvao je bes u Iraku. Gde je granica dobrog ukusa? Kako otmica, pa makar i lažna, može da utiče na psihičko stanje, ali i zbog čega su nečija patnja, bol i suze postali glavni izvori zarade produkcijskih kuća širom sveta? To su samo neka od pitanja za Aleksandru Marković, ona je sociološkinja, i Leo Stanković, ona je marketinški stručnjak. Dobro jutro. Dobro jutro. Pogledale ste, obe ste videle o čemu je reč i koji je vaš prvi utisak? Ima li ovde, šta je cilj ovog programa? Ima li ovde mesta za smeh? Pa znate kako, da bismo uopšte ovo mogli da komentarišemo, trebalo bi da stavimo u jedan kontekst koji je specifičan. Dakle, reč je o Iraku, to je država koja je već proteklih 40 godina konstantno u različitim ratovima, što međunarodnim, što unutrašnjim. Dakle, 80-ih je bio rat sa Iranom, posle toga 90-ih i 2000-ih sa Amerikom. Kada je smenjen Saddam Hussein, nastala je jedna sveopšta anarhija, onda unutrašnji građanski sukobi između šita i sunita. Kurdska manjina je, tako reći, izdvojena. Potom se pojavila islamska država. Dakle, to je... Tako reći, idealno podneblje za ovakvu emisiju. Idealno podneblje da nasilje rađa nasilje. I sad to bi trebalo staviti u kontekst. Ono što bih ja prvo naglasila jeste da donekle treba da se zapitamo da li je ovo uopšte skandalozno tamo koliko je nama skandalozno. Dakle, to je jedan začarani krug nasilja proteklih nekoliko decenija, a nasilje rađa nasilje. Ja moram samo da kažem da zapravo ovo nije prvi put da se ovako nešto događa. Recimo, 2016. godine u Egiptu se dogodio potpuno isti scenario, samo što nisu bile u pitanju slavne ličnosti. Ili, recimo, karakteristično je da dakle, za arapski svet uopšte, da prosto, recimo, kada je islamska država slala putem medija različite poruke, na stotine jutubera se oglašavalo tako što je ismevalo islamsku državu i slali su poruku, mi se vas ne plašimo, toliko da se ne plašimo, da ste nam čak i smešni. I to ismevanje je bilo i na televizijama u širom arapskog sveta. I samo bih rekla da to je čak išlo dotle, da su se snimale emisije gde se igralo uz tu pesmu koju su pripadnici islamske države pevali, što je svojevrsni religijski tabu, i čak su se pripadnici islamske države predstavljali kao skriveni homoseksualci ili da imaju čak seksualne odnose sa životinjama, kozama. Dakle, kontekst u kome se to događa postavlja pitanje da li je to tamo toliko strašno i skandalozno koliko je nama. Možda nije. Da, pa izazvalo je oprečne reakcije, čak i negde i taj bes. Ali šta je onda, iz tog sociološkog ugla gledano, šta je ovde vama najproblematičnije? Znate kako, poruka se svakako šalje. E sad, pitanje je ko šalje tu poruku i kome šalje poruku. Koleginica može da priča o tome koliko su mediji važni za slanje poruka, a kad govorimo ko i kome, sad... Ovde reč je o njihovim poznatim ličnostima. Pa tu može zapravo da postoji nekoliko, ja bih rekla da postoji nekoliko hipoteza zašto i kome su upućene te poruke. Jedna od njih bi svakako bila, to je prva hipoteza koja je zapravo najsklonija, a to je da, a opet stavljajući u kontekst, dakle, to je država gde postoji jako veliki stepen siromaštva, korupcije, nasilja i tako dalje, gde se šalja poruka da se žrtvuju, uslovno rečeno, javne ličnosti, i šalja se poruka da svakome to može da se dogodi, da su svi jednaki, da čak i poznate ličnosti nisu zaštićene ni na koji način i da i oni mogu biti... I da i one mogu da mole za život. Tako je. Kao što se vidi, i čini mi se da je reč o poznatom fudbaleru, da, i još jedna poznata ličnost, da li je... Glumica. Glumica, da. E, ovo sad dolazimo i do vašeg reona. Pa mogli bismo reći da je s tog nekog marketinškog stanovišta odabrano dobro podneblje za ovakvu emisiju. Ovo o čemu smo pričali. Dakle, Irak, ovde imamo simulaciju otmica, ali tako, nisu sigurno
tu emisiju pokušali da prodaju ovde kod nas. Možda bi kod nas nešto drugo prošlo bolje. Kako, kome je upućena, kome se nudi ovakav sadržaj? Pa isto ovo što je Aleksandra rekla, mislim da je jako bitno tu sagledati kontekst. Znači, Irak, rekli smo kakva je zemlja i što se tiče medija, to je dosta drugačije nego bilo šta što je nama poznato. Znači, tu postoji određeni medijski mrak. Mislim da je čak 70% medija finansira zapravo država. I ovo, ako ste videli, produkcija ove emisije potpisala je neka paravojna organizacija koja je bliska vladi. Dakle, ovo, ja ne mislim da je ovo neki komercijalni sadržaj, ovo je neka vrsta propagande koja pokazuje, znači, uključuje nešto što je, nažalost, ali ja verujem da je ovo može da bude tekako komercijalno. Pa sigurno može ako se emituje na komercijalnoj televiziji koja zarađuje i od reklama. A volimo li da gledamo strah? Pa volimo da gledamo suze, dramu. Kada je neko u problemu? Volimo sigurno. Ako se sećate, mi nismo, nažalost, mnogo daleko od ovog formata, jer smo imali još pre 7-8 godina nemoguću misiju gde je bilo dosta neprijatnih situacija koje su čak rezultirale i u službama, i u tužbama, i u pobačajima i tako dalje. Mislim da je čak i tadašnji premijer Ivica Dačić bio žrtva jedne nameštajke te vrste, što je stvarno bio skandal da se na takav način tretira neka najviša funkcija u zemlji. Da, u emisiji sa voditeljkom problematičnog izgleda i ponašanja. Jeste, tako je. I mislim da je čak zabranjeno emitovanje te emisije kod nas, odnosno te epizode, zato što je stvarno onako ponižavajuće i nedostojanstven. A šta je, da li je ovo dobar, ako sad gledamo isključivo iz tog nekog poslovnog ugla, vi se time bavite, da li je ovo dobar marketinški, da li bi ovo bio dobar marketinški potez? Ovaj format, ova tema u Iraku. Ako je gledano, sa komercijalne strane verovatno je dobro za televiziju. Sa te strane se procenjuje negde, ali tako, šta bi moglo negde da prođe, šta bi bilo. Je li ovo dobra procena? Ja ne poznajem dovoljno to tržište da mogu da kažem, pretpostavljam da može da bude. Ako imamo kontekst, pomenuli smo da je kontekst Irak, da je reč o Iraku, znamo šta je sadržaj ovog samog reality programa. Ljudi vole da vide one koji su im poznati u nekim ljudskim situacijama. Ovo jeste univerzalna tema straha i ta drama koja je, nažalost, njima jako dobro poznata. To je neka realnost sa kojom se suočavaju svaki dan. Sa te strane, verovatno je nekom širem gledalištu za njim može da bude interesantno da to gledaju. A šta je vama interesantno iz vašeg stanovište, iz kog ste vi posmatrali ovu emisiju? Pa ja sam posmatrala iz ugla te neke specifičnosti tržišta na kom se plasira u smislu uključivanja tog terorizma u ovu vrstu skrivene kamere. Mislim, ovo je reality, skrivena kamera je najstarija forma realitija. Ovo jeste dosta brutalno i sa te strane ne postoji negde više ni ta razlika između sadržaja koje možete sami pronaći na internetu ukoliko želite da gledate nešto tako okrutno i brutalno i onoga što se emituje na televiziji. To je nešto gde se granica definitivno gubi. Sve vreme i naši gledalci imaju priliku da vide o čemu zapravo pričamo. Ovde su džihadisti lažni, ali strah je stvaran. Koliko je, ako u svemu tražimo prosto pouku, kako bi ona ovde mogla da glasi? Pa, dakle, ja sam već iznala jednu hipotezu. Druga pouka ili poruka bi mogla da bude, pošto čuli smo da je zapravo iza čitave ove stvari stoji jedna paravojna koalicija koja može da šalje poruku, jednu simboličnu poruku i pokaznu vežbu ljudima da kaže pazite se šta radite jer ovo može ponovo da nam se dogodi. Islamska država nije zamrla. Imali smo u januaru u Bagdadu dva bombaša samoubice su se raznela. Onda nedavno u Africi se takođe dogodio jedan teroristički napad gde je Islamska država preuzela odgovornost. Tako da i to može biti jedna od poruka. S druge strane, pošto je ta paravojna koalicija zapravo zaslužna, jer je isterala Islamsku državu iz nekoliko iračkih glavnih
prosto lokacija. To može biti poruka i da, evo, mi smo vas pobedili i toliko smo nadmoćni da sad možemo da vas ismevamo. I četvrta zapravo hipoteza može biti povezana sa pitanjem demokratije, da li je to ismevanje demokratije uopšte, jer ako Charlie Hebdo može da objavi karikaturu proroka Muhameda, da li onda sloboda da mi možemo da odemo potpuno drugu krajnost? A kažite mi, da li, šta je, šta više, znamo, ima i kod nas reality programa i svašta smo mogli da vidimo u tim formatima. Da li možemo da kažemo, na osnovu nekih vaših socioloških istraživanja, anketa, podataka, da ljudi vole da vide strah, suze, poniženje? Ili više volimo ipak da vidimo neku lepu, poučnu priču koja će nam izmamiti osmeh na licu? Ja ne znam, mislim, moguće je da je i ovo nekome smešno. Meni je bilo strašno kad sam gledala žena koja u tom trenutku zaista ona misli da će umreti svakog trenutka. Dobro, u ovom konkretnom slučaju, pored tog pitanja demokratije i slobode govora i slobode medija, mi ovde imamo i prosto pitanje etičnosti. Koliko je ovo, ukoliko nije bilo izrežirano, koliko je ovaj čin etičan uopšte? I sad zapravo moglo bi da postavim pitanje da li jesmo li slobodni ili ne slobodni kada smo etični. Ali da odgovorim na vaše pitanje koje se tiče reality programa, dakle, prvo, nije baš uporedivo sa ovom situacijom o kojoj pričamo i stanjem kod nas, ali definitivno ono što je karakteristično za reality programe jeste da postoji ta neka vrsta, da kažemo, voajerizma kod naroda. Odnosno, mi volimo da vidimo kako se drugi ljudi ponašaju u nekim situacijama u kojima bismo, eto, i mi potencijalno mogli da se nađemo. Da nisu svakodnevne. Jeste, ali morala bih da naglasim da zapravo ne postoji jasno dokazana uzročno-posledična veza, pošto jako često čujemo, eto, reality trebalo bi ih ukinuti. Zabraniti i tako dalje. Zato što ljudi i mladi naraštaj, jel, gledaju nasilje, pa će onda oni to da ponavljaju. Da, pogrešne primere, pogrešne uzore, to se na moment. Ali nije utvrđena jasna i direktna uzročno-posledična veza. Mi ne znamo da li ljudi gledaju takav sadržaj, zato što već imaju određena uverenja, pa ih samo potkrepljuju. Ili stvaraju dok gledaju. Tako je. U svakom slučaju, veza nije jednosmerna, ali ono što je ključno za reality, dakle, ne da li oni postoje ili ne, nego zašto uopšte dolazi do proizvodnje takvog medijskog sadržaja i onda se zapravo prebacimo na teren obrazovanja socioekonomskog statusa. Zašto dolazi do proizvodnje ovakvog medijskog sadržaja? Šta kažu istraživanja? Šta volimo da najviše da gledamo? Pa, vezujući za ovo što je Aleksandra rekla, mislim, imamo i pitanje toga gde se to emituje. To se emituje na televizijama sa nekom nacionalnom pokrivenošću. Sa nekom ciljnom grupom, ili tako? Sa televizijama koje dolaze do velikog broja ljudi i onda samim tim ljudi, više ljudi imaju tendenciju da to gledaju. Drugo, emituju se, naravno, ali emituju se možda i u nekim terminima koji su udari, znači 8 uveče, 9 uveče, sad zavisno od sadržaja. Prosto tada kada dosta ljudi već je pred televizijskim ekranima i traži neki program koji će da gleda. Slušamo dosta i sada ovim platformama kao što je Netflix, kao što je HBO Go, gde mogu da se, znači, posebni filmski i dramski sadržaj gledaju na zahtev nekim da se streamuju, ali to i dalje neki mali procenat, tako da nije toliko da korisnici imaju sad neki ogroman izbor sadržaja od kog mogu da izaberu šta žele da gledaju, nego prosto ono što je najrasprostranjenije, znači ti neke nacionalne kanali, ono što se nudi, od toga se bira. Da, ne znači da je to baš ono što želimo. Možda bismo želili nešto drugo, da imamo nešto drugo. Pa da, kao što je Henry Ford rekao, da sam pitao čoveka šta hoće, rekao bi mi, hoću brže konja, a ne auto, zato što auto nije postojao. Tako da i ovde nije baš da se program kreira tako što pitamo šta vi želite da gledate, nego prosto se izmišljaju neki novi formati koji se isprobavaju i mogu da budu atraktivni i uspešni. Ako se pokažu jednom da su uspešni, onda naravno da će se nastaviti u narednim sezonama. A šta je ono najvažnije što se uzima u obzir i razmatranje kada govorimo o proceni da li će
neka reklama proći, da li će neka emisija proći, da li će neki proizvod... Pretpostavljam da je to sve različito. To je potpuno različito. Ali evo da se vratimo onda, ako je toliko različito, a verovatno da jeste, na taj medijski negde moment. Da li su u pitanju reklame, imali smo sad ovu poslednju reklamu Privredne komore o kojoj se dosta priča. Da li su to emisije? Evo, nas je podstakla ova emisija koja se emituje u Iraku, dakle, da govorimo o ovoj temi. Šta je ono što je ključno, što se uzima kao neki reper? Pa ne postoji jedna stvar. Prvo, iza reklame, naravno, zavisi od proizvoda, zavisi od zadatka, zavisi šta proizvod treba u tom momentu da postigne, znači koji je neki zadati cilj i onda se u odnosu na to radi, zavisi od budžeta, od raspoloživih kanala komunikacije i tako dalje. Znači, prosto postoji mnogo tu faktora, ali primaran je taj zadatak koji se dobija od klijenta, odnosno kompanije koja je vlasnik proizvoda. A da ste sad u Iraku i vama kažu mi imamo ideju ovu emisiju da proguramo na TV, vi vidite sadržaj koji je, znate gde se nalazite, koji je kontekst. Šta biste vi rekli, da li bi to bio dobar potez? Da li bi se tu oglašavali, je li tako, posle i kompanije, da li bi bila dobra za, da li bi mogla se zaradi od te emisije? Opet, to je sve pitanje konteksta, zato što i to oglašavanje u Iraku dosta drugačije izgleda. Dakle, tamo nema veliki broj multinacionalnih kompanija koje su prisutne. To je jako teško i rizično tržište za njih i jako je veliko. Ima 40 miliona ljudi. Ima dosta potencijala, prosto nije tu puno kompanija prisutno, baš iz tog razloga što i dalje su te teritorijalne tenzije postoje, distribucija je jako teška i prosto rizično je uopšte tamo otvoriti neko predstavništvo ili poslati nekog, to je bezbednosno rizično pre svega. Tako da sa te strane oglašavanja to mislim da nije toliko neki faktor koji se uzima u obziru u smislu da li neko... Da li će neko odbiti da se oglašava u reklamnom bloku koji je pored takve emisije? A kakva bi bila reakcija domaće publike? Da li bi ovo prošlo kod nas? Bez obzira što mi nismo Irak, bez obzira na potpuno drugačiji kontekst, da li bi smo mi ovo gledali? Pa videli smo da smo nemoguću misiju gledali. Tako da definitivno postoji neki deo populacije koji će to da gleda. Sa druge strane, recimo ovaj deo oko otmice i stavljanja tog prsluka bombaškog jeste nešto što je specifično jako za Irak, tako da s te strane to nije nešto sa čime može da se poveže neko iz Srbije. Nažalost, uvek se da nešto prilagoditi. Prilagoditi, da. Čak i u ovoj situaciji, tako da ako postoji nešto, znači to je prosto neka svakodnevna situacija sa kojom neki građanin Iraka može da se poveže, može da zamisli sebe u toj situaciji i da ima empatiju prema tome. Ali strah je negde univerzalan za sve. Ti u ovoj emisiji možeš da vidiš u toj ženi sada koju je glumila, a glumica je, odlično je odglumila strah, ali ti prosto možeš da vidiš taj užasan moment. Da li bi, evo i za vas pitanje, da li bi ova emisija ovakva prošla kod nas? Da li bi bilo u udarnom terminu i da li bismo volili da pogledamo ne jednom iz radoznosti, nego da pratimo šta će sledeće da smisle, koga će kidnapovati? Pa nazve smo možda naporne sa stavljanjem u društveni kontekst, ali ovde je pitanje i interesa. Dakle, ne samo materijalnih interesa ko će da zaradi, da li je to marketički isplativo, već postoji neki drugi interesi poput političkih interesa. Tako da, stavljajući u naš kontekst, mislim da, a posebno jer kod nas mi nemamo toliko problema... Da, ali ovo je problem o kom priča ceo svet. Dakle, problem ekstremista, je li tako, i ekstremističkih napada. Pa nije baš toliko ni da nam je strano. Znamo za bombaške napade širom sveta, je li tako? Znamo, ali nam nije ni toliko blisko, jer nemamo toliko prilike da se susretnemo direktno sa tim. Imali smo u principu određen broj stanovnika koji je odlazio na ratište u Ukrajinu i iz, da kažemo, pojasa Sandžaka u islamsku, da budu pripadnici islamske države, ali to nije nešto sa čime se stanovništvo
svakodnevno susreće. Tako da ova konkretna forma ne verujem da bi kod nas zaživala ovako i mislim da prosto različiti interesi ne postoje da u ovom obliku zažive. Ali u nekom drugom, poput nemoguće emisije, verovatno bi bilo gledano. Prilagođeno, što kaže Lea. Mnogo vam hvala što ste odvojile vreme za naš jutarnji program.